se dá zdají zlatýmu. Koje? Ovo tu. To blato? Mhm. Pa da ti znaš da kad te jede blato? Ne. Šta misliš da li jedemo blato? A tata, kad će kad te pojesti blato? Pa ne znam, vidit ćemo sutra. Kad se dignemo ujutro, hoće li on ovoga pojesti to blato? Pojeće za i tri dana. Da. Ili za dva, ili za jedan, ili za nula. Da. Viš, pojeći ti ovo sve blato što ima. I pojede blato. Tata, di mu to ode blato? A? Di mu to ode blato? Da. Pa on to tu uvode, uvode oko, i gotovo. I onda kad ja zaflajdram, on prdne. Da. Bazi blato i to je prdat. I nova tuje. I popravljam sad. Šta radimo? Radimo ovdje. Pa malo dalje ovako da se vidiš. To tako je. Šta radiš sad? Idemo ulje. Šta ćemo raditi ulje? Idemo ga mijenjati. Idemo ga mijenjati. Idemo mijenjati ulje. Ajde. Mi ćemo staviti katema, ćemo ga staviti na stol. Može. Ajde, onda yes. Možemo i ovo, tata će raditi s njimi. Vidite. Vidite, tata. To ćemo staviti. Da nam, da ne zamaže ulje, evo, za laku noć idemo zamijeniti ulje, pošto smo se danas, šta? Uzbudili. A? Uzbudili. Ajde, čekaj. Čekaj da tata stavi. Aj, tata stavi. Ušta je ovaj katem, jok. Uuuu, evo katem, čuća. Stavim, da se ovo stavim, da ja stavim drugar. A moraš? Dobro. Čekaj. Stavi ka nama, daj. Oh, pazi, čekaj, tata će samo... Moram ga za nas, drži. Drži. Dobro. Aha, tako? Evo ga, tu je KTM. Roko? To je SX Mini. SX Mini? Nije ovo PV. Nije ovo PV. Znači idemo sad za mijen tulje. Roko, koji šaraf moramo šaraf, reci? Koji bi u šarafili? Ajde da vidimo. A, ovaj tu moramo, vidi. Vidi ga tu, vidi ovdje. Ovaj tu, znači tu. Tu trebamo šarafiti, znači i dio. Gdje ćemo nam tulje? Ne pokaži. Treba smaliti, a sad tu. Tu, bravo, ajde. Idemo prvo skinuti ulje, dobro. Tata, znači treba nam... Čekaj. Di nam je onaj roko za... Di nam je... Čekaj, možda nam je tu ova, kako se zove. A evo. Koja? A ova, čašica za... Aha. Dobro, evo. E, to nije ulje, to nije ulje za KTM-a. Koje? To je za tatino KTM-a. Ovo ćemo staviti ovako dole, vidi, ovdje. Sad ti tata pomoć. Ti snimaj, tata će malo odšarafta, ti ćeš onda sam. Tata. Reci. Nafta. Reci. Tata, koliko ulja treba nam u KTM-a? Koliko treba nam? Mhm. Ne znam. To ćemo pročitati u knjigi, može? Ej, pa kad sad dokoliko iscuri, onda ćemo toliko nalit. Viš kako si pametan. To se ja sjećam kad smo radili na PV-u. Jel da? Da. Da. Evo vidite, sjeća se on toga. Ali ide, znači, mislim da ide 2,2. A uve, ode blata. Drži, ajde, čekaj, snimi. A, bijak. Aj, tata, prve. Ofarafi matu. Ofarafi tata matu. Maticu. Reci. Evo ga. Evo dobar. Aj sad ti. Aj sad. Ajde, vrti ovdje se ofarafi. Zasuči rukave. Daj makse, makse. Majstore, kako ide? Ide dobro. Još malo? Prstićima. Prstićima mi idete bolje. Bolje ide s prstićima, al? Uf, pazi. Ajde. Evo ga. Uuu. Curi.
ful. Pazi, pazi da ne padne podloška. Vani je, stavi van, tu dole, bravo. Majstore, čekaj. E, da ti objasnim, gledaj ovo, vidi ovo, Roko. Ovo je špenica, vidiš tu, ovo tu. Vidiš to, špena. To je špena i to ti se znači skupi unutra, to treba učistiti sa krpicom. Ajde, najdi krpicu. Ajde. Evo, curi, ude. Da vidimo kako Roki to briše sad. Čekaj, špenicu brišeš. Šta brišeš? Špenicu. Uh-huh. Dobro. Ovo je crna. Da vidim kako se obrisa, da vidim. Ovo da vidim. Aj, još ima špenica, daj snimi da sad taj. I ovako vidi, ovo tu. I ovako viš moraš očistiti, dobro, sad je ta pokazata. To, vidiš što je viš kako... Uje, još novo pa je. Ja maha, ima više uja nego katem. Ukreni sebi i snimaj se. Tata, našta, da ja maha ima više uja nego katem. Više ima? Vidiš, katem ima... Da vidim. Vidiš. Ima 2,2 decima. A PV ima 300. E, jesi ti to upamtio? Aaaa, vidiš kako ti znaš. Drži. Drži. Kapa poviše malo. Dobro. 2,2. Čekaj, mora to iskapat se do kraja. Da. Čekaj, gledaj, ajde da vidimo sad hoće li curit kad otvorimo odrček. Iće li bolje curit, čekaj, vidiš šta će još i curit. Snimaj, da curi jače sada. Ne. Čekaj, sad? Ne. Ne više. Da i to trebamo obrisati. Sad se PV ima više uja. Je li tako? Da. Njemu treba 30. Njemu treba 300? Aha, dobra reka. Kad ćemo na njemu mijenjati ulje? Možemo danas. A to ćemo Dinu učiti kako se mijenja. Može? Može. Tata pao teče. Jebi ga. Ovako zašarafiš oko da se špenica uhvati malo još natrag. Daj da ja zašarafiš. Čekaj, sad ćeš ti. Evo da vidimo, sad će mi špenica. Ja bi sad. A to da evo da ti ćeš. Ima li špenica? Da vidimo ima li špenice. Nema špenica. Aj sad ti još jedan puta. Ajde. Šta? Zašarafićaj. Da špenice još malo izvatiš, ajde. Jak. Šta mi se zaprijela ruke? Ajde, stavi šarafić, ajde. Moraš staviti šaraf, ajde ruku. Ajde. Tata, tu nema šanse da se sprstima. Ajde, u desno, lijepo, u desno. Evo ga, još malo. Malo ti fale. Malo, još malo. Evo ga, uspio si. Bravo. Ajde, još da šala... Aha, ovo, ti tako bi to, jel? Kako ide, majstore? Dobro. Jesi zašarafio, dobro? Dobro. E, alo, slomit ćeš šaraf. Ajde se, ajde u šaraf ponovo sada. Zašto? Pa da vidimo imao špenice. Pošto je novi motorić. I kako smo ovdje, kako ima ovoga blata još, ovo trebamo opet čistiti, viš tu, u killerima. To obavezno treba čistiti. Dobro. Aha, viš koliko ulja još ide. Viš. Viš koliko ulja još ide, a? Aha. Obriši, ajde. Pa ćemo opet marati tako. Sve dok ne bude više uja. Dobro. Majstore, završavate posao, jel? Da. Kako ste vi to zamijenili ulja? Koliko je išlo, koliko ste izvadili ulja? 2,2. Koliko je Yamahu išlo prošli put? 300. Dobro, aj sad s ovim vidim, ovim tu malo.
račica, to se zove kako račica? Čekaj, ajde. Dobro, gotovo, dosta. Ti si ja, ti to slomio, taj šaraf. Dobar si, dobar, to je to. Obriši ruke, da vidim ruke, pruži, da vidim. Okreni naopet, da vidim. Dobar si, obriši ovo. Dobro, sad moramo malo tulje. Ali, Roko, nismo uzeli ulje, tu ti ide Dextron 3 ulje, znaš? Uh-huh. I to sutra moramo ići kupiti, jutro ćemo ići to kupati, ćemo sutra ujutro naliti, može? Da, a zašto nemamo ulje? Nismo kupili, kuš. Sada ćemo sutra kupiti. Onda će kotaj biti tužan. Tužan će biti? Uh-huh. A? Ajmo odmah sad ići kupiti. A kako ćemo kupiti kad je 10 sati na oče? A kako možemo ići kupiti gorivo? 10 sati na večer. A ne znam. Sutra u autu djelo ćemo ići kup. Daj pet. Ne, želim sad. Pa ićemo sutra. Ne, sad. Šta miš da ima na pumpi? Ajmo vidjeti. Ajde. Idemo na pumpu, nema druge. Ajmo. Evo, morali smo znači ići u... Evo, kupili smo pumpu. Uje. Da šta, da KTM? Da KTM-ica. Da ne bude... Uhe, je se ovdje samo. Zavadost, joj ime. Čuješ li šta da ne bude? Tužan. Tužan, je tako. A evo ga. Čekaj, to moramo sad otvoriti. Čekaj. Moramo to probiti. Ajde. Ali moramo prvo čisto onu posudu, ajde. Da možemo ovdje počuo. Onu posudu, to ulje moramo prvo dole. To ćemo ga nositi tamo u kampu, da smesit ćemo ga prvo. Daj, ajde. Daj da ga ja provijem. Hajde da filmam kako Rokadin ide provati i u jaje. Dobro da padne ulje, pazi. Neće pas kad ja to želim da budu. Ajde. Treba nam i ovo. A? Ne, i to ima tamo. Tu ga bacim. Ne bi baš tu trebali bacati ulje, ali dobro, ajde. Sad je tako. Dobro, to moramo sad obrisati na krpicama, ajde. Nosi. Ej, nemoj da se curi. Daj, mamo, ajde. Evo, šta će ti mama reći za trenerku? Ti si se zamazao. Ajde, evo idemo. Znači, sada to obrisati nalet. Po manualu, šta bi se reklo. Drži, Roki, drži, tata će to obrisati. Daj. Tako se. Ide, tatkica. Ide, mata obrisat. Nosim dva telefona. Dva telefona. Tata, ja si obrisao. Di ti je školjkica ona, kako ti zoveš ono, školjkica? Evo brišamo, vidiš da briša, vidiš. Funja. Di ti je školjkica? A to tako. Znači ja sam spisao. Evo ga, to smo sad obrisali. O, tata. Čekaj, dobro. Ovo ćemo nakon raz. Evo tata, snimate sama kamera. Dobro, koliko ćemo nalit roko? Sam ja bi! Ajde ti bi. Ja ću nalit koliko? Znači, čekaj, imamo grama. 2,2, ajde. Moramo proći desetku. Ajde. E tata, ti drži? Evo tata drži ovako i gleda, ajde. Od tamo lijeva, jer? Roko. Ej, od tamo lijevaj, daj se tamo. Tako, ti reći kad je dobro. Ajde, još. Plače ulje. Zašto? Žalim se. Je prošla desetka. Desetka nije još prošla. Znači do 2,2 moram naliti. Aj, još. Tako, dobro. Sad mi je fio. Još. Još malo. Još malo. Dok pusti. Znači 2,1, a još malo. 2,1. Ajde još malo. Još malkice. Ajde još malkice. Čekaj, još. Dobro je. Začepi. Evo ga, vidite koliko ide, toliko bi trebalo ići po manualu. Gdje je školjkica? Školjkica, da.
Gdje smo? Ena je gore. Ajde, hvati je. Gdje? Ena je gore, crva je narav. Ne teću se. Ne možeš to hvati, aj tada će ti čekati. Znam, znam. Ajde da vidimo kako bi ti je. Ajde. Da vidimo da možeš da hvati, ajde. Od... Da ne pao? Ne. Už tako tati ključeva od auta krasna. A? Už ključeva mi od auta tako krasna. A? Da. Ajde idemo na auto. Dobro. Idemo na auto i pica. Daj vamo. Ti sam iz kojeg ja ću imat. Ajde može. Ti tata u kojpica? Jesmo stavili čep na ulje, na Yamahe nismo bili stavili. Pa da je surla, se sjećaš? Kad su tati? Tu smo stavili. Dobro. Ajde. Na Yamahe. Ajde ti gore, stani. E, pazi prvog. Roko. Kaj? Pazi da, ovo. Evo, ovo smo dobili kacigu od Foxa. Fox Racing Hrvatska, znači, tu kupujemo svu opremu mi. Roko, je li tako? Da, da, da. Pazi. Polako. Evo ti, kad se im hrane. Koliko smo jeli ulja, Roko? Pa, sorry, sva. Dobro. Tako, hoćeš ti staviti čepić ovaj? Kako je čepić? Ovo. E, vratiš koliko su na mjesto tamo. Ja ću staviti čepić, ja! Ti malo pa ću onda ja do kraja. Tata će malo, malo pomoć počuravati, baš je zeznuto. Ajmo. Ajde, Roki, odi. Sveni. I ovo moramo spremiti isto. Ona, one. Čuvaj. Odi, Roko, odi za šaraf i onaj šaraf. Odi za šaraf i šaraf onaj. Idem, me haro i oću. Bro. Dobro. Evo ga. Tata pomože malo. Kad te mi je... Nahranio se. Nahranio? Tata, što kad te mi jede? Kad te mi ne jede, on pije. On pije. On pije, on pije. On pije gorivo, znači. On samo pije, ona jede. Ne, on jede ulje. Evo ga, to je to. Znači, zamijenili smo ulje. Ovoga, i ovo je najjača, najjača izjava. Znači, šta kad te mi jede? Jel' tako? Da. Ajde, reći pozdrav! Pozdrav, kraj videa. Kraj. Hvala svima što su gledali. Preplatite se, znači svi na kanal ovoga. Biće još luđi ovakvih videa. Roki, koliko lajkova? 10.000. Evo, bit ćemo zadnjeni sa 10. Pozdrav ljudi.